Edukativna predstava Pažljivkova pravila u saobraćaju održana je danas u sali Doma kulture Pirot, a u organizaciji Agencije za bezbednost saobraćaja Republike Srbije i Saveta za bezbednost saobraćaja grada Pirota. Predstava je namenjena učenicima prvog razreda osnovnih škola. To jeste jedan od edukativnih, da tako kažem, delova programa Saveta za bezbednost saobraćaja uz podršku Agencije za bezbednost saobraćaja, tako da Pažljivkova pravila u saobraćaju su jedan divan način da se deci kroz pesmu, igru prezentuje kako da budu oprezni, kako da budu bezbedni na putu od kuće do škole i u svim situacijama kada su na ulici. Nama jeste ovo veoma bitno i važno zato što deca jesu najranjivija grupa učesnika u saobraćaju. A svakako cilj je edukacija, pre svega. Edukacija i preventiva, s obzirom da je taj uzrast predškolskog, odnosno prvog razreda osnovne škole, pravi uzrast kada deca stiču neka znanja, veštine i navike. Ono što budu sada naučili u ovom periodu, ja se nadam, primjenjivaće tokom celog života i zato mi zajedno sa Agencijom za bezbednost saobraćaja organizujemo ovakve edukativne predstave gde je cilj da oni kroz neku šalu, zabavu steknu osnovna znanja o učešću u saobraćaju. Činjenica je da Pirot jeste jedan od najbezbednijih gradova što se tiče bezbednosti saobraćaja u Srbiji. Mi smo ove godine uradili novu strategiju bezbednosti saobraćaja gde je prvi i osnovni cilj takozvana vizija nula poginule dece u saobraćaju. Dakle, prethodnih 15-20 godina nije bilo, izuzev jednog slučaja, nažalost, koji se desio prošle godine, gde je u ulici Prisvenski put stradala jedna devojčica starosti 6 godina. I osim toga, opet kažem, nažalost, slučaja sa smrtnim ishodom u poslednjih 15-20 godina nije bilo ni jednog stradalog deteta u saobraćaju. Deca su naučila važnost pravila u saobraćaju. Da ne sme da se igra na ulici, da kad blizu ulice prelaziš, da ne prelaziš blizu, nego sa zida, pored zida. I kada je semafor, kada je koje svetlo, onda bi trebalo da pređemo ulicu? Kada je koje boje? Kad je zeleno. A kako treba se prelazi ulica i pravilno da ne sme da se igra pored ulicu s loptom? I kako treba da se pređe ulica? Da pogaraš levo desno, pa opet to da uradiš, pa da pređeš. Kad pređe ulica lopta, ne treba da trčimo za njom, nego da pogledamo levo i desno i onda da ako nema kola da pređemo i da uzmemo nju. Meni se dopada zato što taj Pažljivko je stvoren da deca znaju kako da pređu ulicu i kako kad su sami da idu samo da ne pređu pa da izgaze auto. Grad Pirot nastavit će i dalje da radi na poboljšanju svih učesnika u saobraćaju.